čim otpustimo neku decu, primimo novu decu. Znači, trenutno smo imali otpust jedno troje četvoro dece u junu mesecu i julu i na njihovo mesto su odmah dolazila druga deca. Trenutno nas i centri za socijalni rad zovu da primimo još neku decu, ali nažalost trenutno smo puni i ne možemo da izađemo u susret. Svako je zauzet svojom nevoljom i gleda kako svoju muku da reši. I produkt toga je jedna bezdušnost. Kad se udruži očaj jednih osoba i bezdušnost drugih osoba, onda nam se dešava ovo, a to je da nam stradaju deca. Čak i kada se prijavi jeli slučaj, na primjer, ili Centru za socijalni rad ili policiji, često će odgovor socijalnog radnika biti pa to dete mora da ima i tekako ovi znake nasilja ili da postoji ne znam koliki dosije o njegovim povredama, pa da oni zaista nešto tu urade, što će biti, znači, zaista rešenje. Njima se ni inače, čak i da imamo tu kaznu, ta kazna ne je mogla izreći. Oni mi dobili meru bezbednosti koja može trajati doživot, znači lečenje u ustanovi dok se čovjek ne izleči. Ako se nikad ne izleči, ostaje u ustanovi do kraja života. Znači. Tako da ta kazna ne bi ništa bitno rešila, a mi smo bili, dakle, retka država sveta koja ima takvu kaznu.